Ćao svima! Ja sam Ashton, ja sam Brighton i ja sam Paxton. I ja sam Peyton. Tražili ste to, danas radimo izazov snage između blizanaca Paxton i Peyton. Dečak protiv devojčice, brat protiv sestre, blizanac protiv blizanca. Ko će biti pobednik? Paxton, Peyton. Danas sam partner sa Paxtonom. Jej! A ja sam danas sa Peyton. U našem prvom gimnastičarskom izazovu neki su pomislili da smo zajedno. To je čudno, imam tek 9 godina i bljak, to mi je brat. Kao i on. Zapravo ćemo da testiramo dva različita tipa snage, apsolutnu snagu i relativnu snagu. A koja je razlika između apsolutne snage i relativne snage? Dobro pitanje, Ashton. Reci mi, koja je najjača životinja na kopnu? Slon? Tačno, slon je zapravo jako jak. On može da podigne preko 500 kg. Ali da li ste znali da mrav može zapravo da bude još jači od slona kada je u pitanju relativna snaga? Šta? Kako mrav može biti jači od slona? Pa slon, na primjer, koji ima 2700 kg, može da nosi samo 500 kg, a mrav može da nosi 7 puta više od svoje telesne mase. Hajde da učinimo ovaj izazov interesantnijim. Pobednički tim sme da baci tortu u fanove gubitničkog tima. Dobro je, pa ćemo mi pobediti, jer će to da ide skroz ovde, tačno. Nećeš sigurno pobediti. Nadam se da voliš tortu, jer će završiti ovde. Ne, neće se završiti na mom licu, nego Izgubit će se ćeš. završiti na tvom licu. Samo najsnažniji pobeđuju. Pogledajte, Paxton je najjači, on može da me podigne. Spreman? Ne, on nije najsnažniji. Ja mogu videla? da podignem Ashtona. Pa bio si dalje na prstima, a pogledaj ovo, laganica. Ali ja imam 20 kila više od nje, pa... Pa mogu da podignem tebe. I ja mogu Ashtona. Vidiš, mogu oboje da podignem. To je u redu. Hajde da se mi držimo činjenica. Hajde da uradimo ovo kako bismo se konačno dokazali da... Da, to je tačno. I izgleda tačno. Tako da možemo dokazati sebi da smo u pravu konačno. Hajde da uradimo to. Runda 1 je izazov penjanja uz uže. To je izazov relativne snage. Prvi koji stigne na vrh je pobednik. Možeš ti to, Paxtone? Na moj znak, kreni! Hajde, Paxtone! I postižemo poen! Peyton je pobednik! Ne! To, sjajno, Peyton. Samo da si išao malo brže. To! Bilo je tako blizu. Sljedeći put ćemo mi pobediti. To je bila samo jedna runda. Ne brini se ništa. Stići ćemo ih sljedeću. Pa mislili ste da ćete pobediti u ovom, ali ste pogrešili. Pa ćemo vidjeti da li ćete pobediti u sljedećem. Sigurno hoćemo, pa ajde to i da uradimo. Izdržaj, to je izazov relativne snage. Ovako se to radi. Pokušavajte da izdržite što je duže moguće. Ako ti noge prođu ispod prečke, ti ispadaš. I gotov si. Spremni, pažnja, kreni! Trudi se da ti noge ostanu ravne. Ko će izdržati najduže, a? Drži! Ajde, idi malo više da budeš siguran. Vidim kako već imaš ovo, molim te, imaš ti to, možeš ti to, malo jače. Ne odustaj. Ravne noge. Ajde, drži noge ravno, možeš ti to. Idi malo više. Kao na prečku, ne smiješ ići ispod. Malo više, ajde. Još malo, Paxton. Ne. To je bilo sjajno. Pobedila si, bravo. Ona je pobednica. Ona je pobedila. Pitam li se kome će sad pita da završi u faci, a? Čija pita? Pa to nema nikakvog smisla. Izvini, brate, ali ja sam u relativnoj snaži jača od tebe i uživat ću u ovome. Ne možeš prekriti nos. Ne pokrivaj nos, ne. Nema pokrivanja.
On beži, on beži. Ja stvarno ne znam šta da kažem. To je bilo sjajno. Ne želim da ode na mene. Kapljetica trepavica. Ja odlazim. To je to za izazov relativne snage. Ali sada smo prešli na apsolutnu snagu i veoma sam uzbuđen jer će Paxton da pobedi u svakoj. Ma nema šanse. Prvo počinjemo sa ovom vežbom. Spustit ćemo šipku i vidjet ćemo ko može da spusti najveću težinu. Trenutno namešteno samo na 5 kg. Možeš ti to, Paxtone, ti ćeš prvi. Redu, polako, ti si pobedio već u ovome. Spreman sam za 2. Pa 5 je veoma lako. Sad je Peytonin red. Možda ćemo preskočiti na 15 sljedeću rundu. Polako, u redu. Oboje su to jako lako savladali. Hajde da pređemo sada na 10. Pusti da vidim. Pusti. 5 je bilo jako lako, pa smo preskočili odmah na 18 kg. Možeš ti to, Paxton. Hajde, povuci do kraja. Sjajno, bravo. Sjajno, i ona je uspela. Idemo na 23 kg, ljudi. Ne samo težina tela. Hajde, Paxton. Hej, on samo koristi težinu tela. Moraš koristiti i svoja kolena. Da, koristi svoja kolena. Hajde, Paxton, ajde. Svaka čast, Paxton, uspeo si. Hajde da vidimo da li će Peyton to moći. Hoće li ona uspeti? Ajde, povuci najjače što možeš. O, ne. Da, i ona je uspela. Ja ne mogu da verujem da su oboje uspeli. A ovaj put im je bilo pomalo teško, zato ovaj put idemo na još više, 25 kg. Hajde, stavi kolena. Hajde, Paxton, možeš ti to. Moraš ovo uraditi. Vuci jako. Drži nogu na stolici. Hajde, Paxton. Ne odustaj. Hajde, Paxton. Da. Hajde, Paxton, ajde, možeš ti to. Ne. Okej, Paxton je stao na 25 kg. Hajde da vidimo da li će Peyton uspeti. To, da. Pa niko od njih nije uspeo. Gde je onaj tag manji što si pričao? Ovdje je negde. O da, to je ta manja. Mršavija je. Od ove ovdje. Hajde, vuci brzo. Još malo. Uspeo je, to. Bravo, Paxtone, to. Hajde, vuci. Nemoj ići nadole. To, jej. Paxton je pobednik. Bila si sjajna, stvarno si dobra, bravo. To, pobedio si. Hvala ti, Paxtone. Izgubili smo, ali pobedit ćemo ih u narednom izazovu, zar ne? Kao što su uvek govorili, na kraju ćete svi uspeti. Hajdemo na sljedeći izazov da ih ponovo pobedimo. Sljedeći izazov je također test apsolutne snage i to je podizanje iznad glave. Sve što treba da uradite je da zaključate ruke iznad vaše glave. Prilično jednostavno, jel? Trenutno je namešteno samo na 9 kg. Možeš ti to, Pax. Hajde, možeš ti to. Sada će mu to biti jako lako na početku. Možeš ti to, Pax. Laganica, svaka čast, Pax. Samo sedi da brzo ovo završimo da možemo što pre preći na teže tegove. Okej, to je bilo lako za oboje. Hajde da pređemo odmah na 18 kg, šta kažete? Pa da, hajde idemo odmah na 18 kg. Sada je red na Paxtonu. Možeš ti to, Pax. Hajde, samo guraj jako.
Ide, guraj. To, bravo. Samo guraj što jače možeš. Idi jako brzo i izbaci to odmah iz sebe. Tako da tvoja snaga... Opa, jedva. Hajde da pređemo odmah na više. Nije jedva. Čekaj, ako se izjednače, trebali bi ja protiv tebe, onda da idemo. Uspela sam! To! Pa nema šanse. On je ljud sada. To, hajde! Paxton, nastavi da guraš. Ajde. To! Oboje smo uspeli! To, uspeli ste. Hajde, idemo dalje. Gde je onaj mali tek što smo pričali malo pre? Jel tamo? Gde? Sada smo na 24 kg. Možeš ti to, Paxton. Guraj jako. Guraj. Guzati nije do zida. To je dobro, ne, u redu je. Nastavi samo tako, to. Uspeo je, bravo, to. Da, to. Nećete pobediti, uspeću ovo. Ne, nećeš. Da, hoću, ja sam neverovatna sam. Verujem u sebe. Sada tebi guza nije na zidu. Uspela sam. Ja sam pobedio u apsolutnoj snazi i sada je moj red za osvetu. Hajde da uradimo to. Ne, spustite ruke. Hej, Peyton, nemoj stavljati ruke sada. Hej, ona nije smela da stavlja svoje ruke tamo. Stavila sam ruke kao što je Paxton uradio. Obavezno lajkujte i pretplatite se i pritisnite zvonce za obaveštenja. Zdravo! Zdravo!